To je zbirka mojih pesama koje sam godinama pisao, od školskih dana, tako reći. Sve to meni bilo u nekakvim rukopisima i ja sam to uspeo da skupim. I na nagovor mojih prijatelja, kolega, pesnika sam ja to sakupio i odneo da se to uradi. Ja sam inače član književnih klubova koji rade u Šidu. Član sam književne zajednice u Šidu. Sa predsjednikom Srđanom Aleševićem sam razgovarao. On je uzeo moje tekstove, odneo na štampu i on je meni to tako uradio. Tako da ja imam veliku zahvalnost prema njemu, naravno. Mi smo inače privatno i prijatelji. I mislim da je ovo meni jako veliki podstrek i velika volja za daljim radom. Mislim da se neću zadržati na ovoj prvoj zbirci. Mislim da su pesme dobre. Mislim da su odraz mog tadašnjeg trenutnog raspoloženja. I što je najvažnije za moju knjigu, što su mnogi primetili, da je to da puno toga ima autobiografskog. Hoću da vam kažem, sve što sam doživeo na tom mom životnom putu, sam ja to nekako uspeo, bar se nadam da sam uspeo da pretočim u stihu, reči i knjigu. Tema ove knjige je uglavnom socijalna, ima ljubavne naravno, moj odnos prema ženama, i imam puno rodoljubive. Moje učešće u tim ratovima, a osnova i srž ove knjige je moja velika tragedija u porodici. Ja sam tokom tih ratova izgubio moju rođenu sestru, pa sam povodom toga njoj posvetio jako puno teksta o tom samom stradanju, o našem odnosu kao brata i sestre i tako. Ima malo elegije, tragedije, tuge. Tako da je to i takav naslov i govori, trovanje tugom.